Nagrada je uručena 18. maja u muzeju Vojvodine. Naš muzej je jedan od 10 najboljih. Preko 80 muzeja učestvovalo u 2016. godini u ovoj manifestaciji Muzeji 10 dana od 10 do 10. Neko je to prepoznao, nagradio. Meni lično i celom kolektivu jedna prijatna vest. Ja i Tanja Karanović-Kustos, koja je, da kažem, idejni vođa ovog projekta, smo bili na toj svečanosti. Jedan lep doživljaj, bili su muzejalci iz cele Srbije i ja se nadam da, ako ne nagrada, da ćemo ove godine biti bar na nivou od prošle godine. Mi smo krenuli 11. Bili smo zajedno gore na otvaranju u prostoru arheološke postavke. Tu su bili deca iz muzičke škole, pa smo malo, da kažem, forsirali arheološku postavku koja je možda nepravedno zastupljena ili nova tek, nema ni dve godine. Kraj je ovde, u međuvremenu smo otvorili izložbu iz Muzeja afričke umetnosti, imali smo radionicu sa decom, dosta aktivnosti ovih 10 dana, ovo je završno veče, imat ćemo modnu reviju autora Silvane Tošić, dosta učesnika, dosta gostiju i ja se nadam da će ovaj dan biti, u stvari ovo već biti možda i šlag na torti za ovu manifestaciju i da će ovo već možda biti najbolje od ovih 10.